priča je takva da da se dotiče centralne teme romana Braće Karamazove, to je tema očinstva. Ovo je priča o kapitanu Stengirjevu. Tema očinstva je vrhuni kroz njegov lik, njegov odnos sa Iljušom. To je jedna priča o dijalogu, gde je jedna činjenica koja otežava stvar, to je da Iljuše više nema. I onda taj dijalog njegovog oca sa sinom koga više nema postaje monolog. E, to je već monodrama na jedan prirodan način. Ideja je uglavnom Peđina, reditelja Peđi Ćurića, koji je želeo da posle mnogo godina ponovo sarađujemo na delu Dostojevskog. Izabrali smo Braću Karamazove i kapetana Snjegirjova. Ovaj put je prvo bila jedna druga stvar. Prvo se pojavio glumac koji je na neki način povezan sa tim sadržajem koji će da postane sadržaj naše predstave. Jer on je mogao da odigra to što je meni palo na pamet i baš taj dan ga sretnem, razumemo se, dogovorimo se i rešimo da radimo tu predstavu. Onda smo napravili dramatizaciju kako to već ide i evo sad teku probe, vidit ćemo kakav će biti rezultat.
da ćemo sad i Ljušačka i ja možda stvarno ostvariti svoju maštu i kupiti konjiće i kola. I do konja Vranog. I Ljuša je molio da obavezno bude Vranac. Pa ćemo ovdje staviti na kola Ninočku i Mamočku. Pa ćemo tako ići, a još ću i Ljušu naučiti da kočijaši, a ja ću stati pored kola. E, ići ćemo tako, ići. Počeli smo ima tome jedno 20. godina, čini mi se. 17 sigurno, kada je on igrao lik Marmeladova u nekoj mojoj postavci zločina i kazne, i dok je igrao taj lik, e tad mi je to veće palo na pamet da bi on mogao to da odigra, i evo, trebalo mu je 17 godina da i on to vidi. E, složili smo se i mislim da će to i publika videti. Staviti desno, pa neka mu to bude zatvor, ispovedaonica, šta već bude sama radnja tražila. Sveto to toliko, znači minimalno, to nas vodi. Zato što kad imate sreću da radite istinit sadržaj i nekako da ne lažete, prirodno se smanjuje broj i količina sredstava koje morate koristiti. Možda nije uvek tako, ali ovaj put čini mi se da je tako. Iskustvo u radu sa njim i on sa mnom, razumemo se, tako da mislim da ćemo moći brzo da, ovako je plan da se jedno dopisujemo, da pravimo predstavu dopisujući se jedno mesec i po dana, a onda smo zakazali 4 dana proba i 5. dan će biti premijera, ako Bog da.
Predstavu smo radili u najboljim tradicijama dopisnog pozorišta, to jest prepisivali smo se Peđa i ja preko Facebooka, to jest on mi pisao vezi scenarija poslao, pa smo sam dogovarali vezi toga kako da ga ja učim, na koji način. Ja sam učio tekst, došao u Novi Sad, imali smo nedelju dana da spregnemo tu predstavu i nadam se da smo uspeli. Srđan kaže da smo mi epistol, ja nisam da sam čuo za to, ali pošto radimo u epistolarnoj formi, mi smo neki epistoli, valjda pa nam onda to ide od ruke, vidjet ćemo. Put sich auf, du Nebel.